Ujebot. Čekaj. Najklizavije. Se, ljudi. Đorđe i Ivo ovde. Danas snijemo novu vlogštinu do Niške banje. Evo nas, stigli smo u Nišku banju. Tu smo ja i Iva i odlučili smo da vam snimimo nešto malo, neki kratak vlog. Trenutno snimam mojim telefonom, tako da možda će glasovi da nam budu malo drugačiji nego na mojoj kameri. Ali dobro, mislim da neće da bude neka velika i primetna razlika. Evo smo ovde u centru banje. Ovde je i dalje veliki sneg. Mislim da je na šetalištu malo i očišćeno, ali nema baš mnogo ljudi. I tako, ovde je trebala da bude neka pihtijada valjda. Hteli smo da se ogrebemo svi free pihtije, ali nema ništa od toga. Evo neki likovi tamo pričaju, vtf. Nije toliko hladno, mislim da je oko 1-2 stepena. I tako, lep je dan za šetnju i za dan u prirodi i za vlog. Ja sad ne znam, na ovom telefonu i novoj kameri mi nije baš toliko jak zoom, tako da neću ni da pokušavam da vam zoomiram. Na ovoj kameri imam i do 80 puta uvećanja sa fokusom, tako da bukvalno mogu da snimim Vuka gore. I tako, vidite, nema nigde nikog ovde na ovom glavnom šetalištu. Ove fontane su zavejane. Ako ima nekog u kafiću tamo, propalom, ko zna. I tako, tamo na ovom šetalištu gde je na tamo autobuska stanica, da se dođe i da se koje turista se vrati. Terme. Dobro, pusti terme. I tako, eto, tamo na toj stazi možda ima i malo više ljudi, ali ne toliko koliko smo možda očekivali. Ali ići ćemo do Vrela. Da, ići ćemo i do Vrela, možemo i to malo da vam pokažemo. I tako. Ali očekivao sam da će po ovim granama i po granju da se zadrži više snega i da će onako pejzaži da budu malo lepši. A ja sam očekivao da se odredimo free pihtije. Free pihtije, vtf, i ne jedan pihtije, bravo. Ali trava što je lepa. Trava je baš lepa. I ja ovde snimam već 3 minuta bez veze. Svi hejt, vtf. Tamo je ukliti hotel, propali. Ajmo sad hodamo. Bakice, šta imaš da izjaviš u vlogu, Bakice? Evo sam sa mojom dečicom. Ovde je kao na Zlatiboru. Milina. Uživate, dečice? Da. Uživamo. Porodični izleti su najjači. Bakici izjavi još nešto da ne bude, da pređe 10 minuta vlog da zaradim duplu lovu. Mora da pričaš. Pa šta da pričam? Evo. Hvala vam. Lih. To čuje se. U džep. Nema ništa bolje nego porodični vlogovi. Ha, ha, ha.
Situacija je vrlo delikatna i... Ja to kažem, ali... Pa da. Rekla sam to malo. Pa nije. Daj da nešto, da nešto krmljamo i da se vraćamo. To bi trebalo da se odviše. A gde je deka vašte? Ne znam, a gde je deka? Išto auta. VTF. To sam se 100% iznervirao što ne napišije. Iznervirao se što ne napišije? Kako dobro, gdje šta je snik. Počekaj da dođemo na pisijalke. Svi ima ove dve vema. Čudne vrste. Lele, čudne vrste. Ljudi. Samo stale. A bakica mi nije dovoljno pričala za vlog. Nije. Pa gde je ovo sad? Ali snimam. Aman, tako dobro kaži. A što sam ušao ovde? Kad izbegnem babu, baba je glavna atrakcija. Samo babu i snimam. VTF, gle bazeni. Babu ću da zumbiram. VTF copyright. Copyright gola žena, bro. Ovde sam ja garderobu prodavala. VTF, sve se čuje. Bravo, sad će se izgubimo. Je, ima lift. Da isprobamo lift. VTF. Vidi koja. Vidi gde smo došli do ova. Vidim. Da usnijem, da... Da sam nemošla da se vidi to u svakom prostoriju, da zen ili neka... Aj, zašli smo ovamo gdje je česma. Kako, dobro. A ovdje se sve se izgubimo, zgrađa. Ali ima lift, da se provozamo u ukletom liftu. Leo, ona je bakica. Ali za osobni pacijent... Evo lift, vidi. To nije. VTF, ukleti lift. RC2. To znači iz drugog svetskog rata, bravo. Koliko će mi lupe copyright zbog ove... Zbog ove... Koliko copyright vrati? Kako se popeti? Kako se popeti gore? Biti ili ne biti? Jove, ne, gde gleda gde ideš? What the f... Ne gleda gde ti telefon u ruki i ne gleda gde ide. Ja mu kažem da gleda gde ide. Ima klizovo. Mama, ovde ima bunar. Begaj, kakva ruka. Mama, ne viči mi. Ajde, Ivo, ajde. Idemo. Nove čizmice rade posao, btf. Opa. Bez ikakvih poteškoća. To teto care. Teto sad, bilo bi bolje da si pala za klip, teto. Koliko fejk, koliko fejk. Eskeno, deko ajde sad. Kažem. Deko kaži nešto. Divan, 19. januar. Bog se javi. 19. januar. Deko dva puta si rekao 19. januar. Niška banja izgleda čarobno u zimskom ambijentu. Idemo do izvora vrele vode. Kako to nisam snimio? Očekujemo divan prizor. Ti gledano. Pozdrav za sve. Pa to je to neko. Pa nešto da pređe 10 minuta klip. 10 minuta klip. Pa onda, onda je dupla lova. Pa gdje još pitan da je? Nemoj, kako si počeo, svi će izađu.
Ivone, kreći na kameru. Mogu ja vam da nešto pričam? Facecamovi nisu planirani do 2000 suba, bravo. Kako mogu da kažem djela? Pa pričaj nešto. Znači možda pričamo, dobro. Evo malo se klizne. To si mogu da osviš. Fake alaj. Mi sada idemo. I ako se izgubimo, poješće nas vuci kad stan. Opa, ovo je opet fake. Opet fake. Znači sada idemo. I ako nas pojedu vuci, znate da je bilo iz namere da je stavimo na YouTube. Da, ali oni to neće ni gledaju ako mene pojede vuk. Pa istina će ti pojede telefon, možda istina. Pa da. Dobro. Pa šta sada radimo? Ja su sad svi nešto pričali o klipu. Pa valjda. Jasno, ali ja ne mene su pričali. Pa nešto su kao rekle. Da, i mama je izašla u klip i Ana je pričala nešto malo. Pa isto je izašla i ona u klip. Počela nas vodi u oni bazeni. Ja sam pričala, dobro ti, baka i deka su pričali. A ja nisam baš mnogo pričao. Pari pričao. Ako čuješ neku pticu, odmah klik ptica. Ptica, vrto, fa ništa ne čujem, bravo. Fake. Ako sad padnem ovdje, neću ja da budem kriva. Oj. Sad će fake neki. Ovo je fake bilo. Jole. Ajde, jole. Ajde, dosta je da prekinem sad ovdje snimanje, a? Mama, hladno mi je. Pa ne znam, mama. Svarno? Mama. Molim se. Poljubi me, mama. Mamin život, mamina djevojčica, lepotica mamina. Mama, ne pričaj to, mama. Znate koja je čovica u novi nadivoj? Mama, ovdje prekidamo snimanje. Ali je bilo zvrha. Koliko fake. Oni mi se stvarno. Kaži Maron. Vrtovo. Sad se kao klizni na ovaj tamo sneg. Oklizni se, oklizni se. A ja znači čujem da snimam šta će da kažu da se čuje. Sad. Neka hoda, neka sad. Hoda. Ako ona nije babo, ona detnjaka. A providno mnogo. Mnogo se vidi da je fejko, btf. Mora onako, znaš. Pule. Ovako. I onda ovako odletiš, btf. Pa jesi, to ću ja silno da reći. A na drugu nogu ostani. Kako fejk, btf. Niko više ne provaljuje. Kako se dobro u stvari vidi na ovaj iPhone. Koliko sneg, brate, gleda ovo. 2 metra visoko. Bravo, ispod zemlje. Ajde, ajde. Iva. Nastavi. Nećeš, Iva. Ne. Ne viči, Iva. Nastavi. Sad kao fake se oklizni. Kao fake. Sad na zadnji fake napravi. Ne, bre. Pa skočio da. Koji bait. Kako se bi ruka na udar. Da. Koliko volim baitove. Koliko ovdje mora rez napravim. I ljudi, vratili smo se iz planine, bili smo do onog vrela, vidjeli ste.
tamo je bila neka sprdnjica i evo sad smo se vratili, sišli smo dole i evo smo u glavnom parku u Niškoj banji, da tu još malo prošetamo i onda posle toga idemo verovatno negde u neku kafanu da se malo zgremo, da nešto pojedemo i posle se vraćam kući, idem da editujem ovo, idem da gledam neki fudbal i tako ono, ništa posebno. I ovde je veliki sneg, ali dobro, ovo staza kojom se ovi posetioci i banjci šetaju je koliko toliko očišćena, tako da nije toliko loše. Evo ovde na primjer nema baš velikog puta, ali nema veze. Ovo ovde kao mali deo od ove tople vode, evo ima Maše, je zaleđena i pokrivena je snegom, tako da voda je isključena, tu niko već sad trenutno tu ne prolazi, to je moj hotel Radon. Tu sam bio eto na praksu nekoliko puta sa momcima iz PLP-a i s njima je isto bila sprdnjica. Ujebote, čekaj. Najklizavije, Đorđe, kažem ti najklizavije. Šta ti je ništa? Pa šta ništa mi nije, šta vam je? Odmah sam ustao. Pa gde smo pa tu pošli jebate? Gde ste pošli, ja ne znam. Pošli smo na most, vidi jebaka. Sude li sami? Ovam. Nisam. Kao si ko drve. Ovam. Na drugu stranu. Jeli? Nisam, ništa mi nije, šta vam je? Nije ti ništa pao si kod drveta. Nije mi ništa. Mislim da si se udario po leđa. Ništa mi nije, nije mi ništa, šta vam je? Dupe valjda nego. Ovaj pade kod drva. Pa zato što sam mislio da je drvo. A što prvo gulio? Pa ja sam pazio dokle je bilo ovo plastično. Nije, pa do. Ne bro, nije mi ništa. Pa dobro. Ništa mi nije bre, šta vam je? Ljuta je na baku! Jedna vaskvitna! Pogledaj ti ona kako umiruje situaciju i utekne. Gledaš jašu zemlju. Naša tiliči ga da barogo jede, ti ne si tu od sebe, ti si te porovitila da. Ko ti je? Te zoveš šljake za zemlju? Šljake za zemlju. Čuvaj, pa ljubav mi sreće od ljubav, šljake za zemlju. Šamara je više kustela. Li, a i šamarala je i sad se grle. Koliko volim bakine metode. Koliko sam se razbio. I već si videla kad sam se razbio. Jesi dao guza? Ne znam. Moja ću joj prikinem klip. A kako si pao? Pa pao sam. A si snimio kad si pao? Snimio sam. Možeš da vidim, ajde. Nemoj da gledaš. Ne mogu, djava će ti slika. Baš sam se razbio, Ivo. A mogu da vidim taj djava? Kao slička. Mogu da vidim s njim? Možeš. Ne mogu da se slikam. To tako, ne mogu. Morat ćemo ovdje da prekinemo vlog. Hoću da vidim kada ono ide. Ajde da to odgledamo. A i vidjet ćete vjerovatno. Vi ste već vidjeli mamu vam. Gotovo, vređi. Ljudi, evo nas, stigli smo skoro, pa smo stigli do kafane, odnosno do restorana. Idemo sad tamo malo da se odmorimo, dugo smo hodali. Da, i veoma smo umorni. Veoma smo umorni i hladno nam je. Nagrejenu rakiju. Tiše. Piću! Tako da evo, stigli smo. Idemo sad malo tamo da odmorimo, da pričamo, da jedemo, da se odmorimo i onda nakon toga verovatno pravimo još jedan krug pa se vraćamo nazad. Posle toga ću ja da odjavim sa Ivom klip tamo kod njene zgrade, pošto ja posle kad stignem do moje, ona više neće tu da bude sa mnom. A da idemo do mjauka. A dobro, možda će da idemo i do njenog mačka mjauka, vidjet ćemo, ako bude imalo vremena za to. I eto, to je to sam samo hteo i ovo da vam pokažem i da i ovo vidite.
I tako, posle ću vjerojatno da vam bacim, odnosno, meni je to posle, a vama je to za nekoliko sekundi. Da vidite i kad se budem vraćao i to je to. Šta? Opa! Bravo! Počeo je vlog. Dobro, po meni... Da... Šam da sklonim dlaku u kojoj se nalazi. Ajde, kakva je to reklama za gurmana. Loša. Dlake smo jeli, vtf. A baš poput nikad bolja nije bila, čini. Najeo sam se, znači, ljudi. A gde je tvoj telefon? Najeli smo se, ne možemo da prdnemo. Evo. Tu je, naša su telefon. Vtf. Reklama za Hebu, bravo. Kao treba. Znači, najeli smo se, ne možemo da prdnemo koliko smo se najeli. A rekli smo ovo po zemljavu koje ćemo... Jedva hodamo, jedva hodamo. Lela, sad će nas ušina ovaj Beograđanin. VTF. Neka neko izbroji koliko sam puta rekao VTF u klipu, bravo. Niko neće da broji. Evo je limuzinica. Limuzinica. A reci da idemo sada. Sad najeli smo se, ne možemo da prdnemo, a idemo da jedemo kolače. Ja ne znam kako je to izvodljivo. A posle toga, idemo do Ive. Idemo kod nje kući da... Lej, pa onda vlog neće izađe danas nikako. Ne mora da izađe. Lej, onda ćete vi ovaj vlog da gledate sutra. Jer ja sam mislio da oko 4-5 editujem ovaj vlog i da ga izbacimo oko 8. Ali pošto svraćamo kod Ive kući i... Pošto će tamo da idemo na neku žurkicu, nešto ovo, ono, onda nećemo moći nikako da... nećemo onda nikako moći da stignem da izeditujem ovaj vlog do... do tada da ga izbacim danas. Ali onda ću ga editujem lepo na te dane sutra i da ga izbacim oko 4-5. Tako da stvarno je dobar vlog i... ja mislim da je interesantan onako po prvi put na kanalu da bude i porodica tu i da... I da budemo normalni kada što jesmo. Pa, lej. Pa da mislim da je normalni. Lej, ako je ovo normalno, vtf. Pa mislim normalni, pa samo svi pa nenormalni. Niko ne razume, bravo. Svi hejt u komentare. Gledaj, ali ovo liči na normalnu porodicu. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo, vat. Deka seca balončiće. Vidi je bakica, vadi nokijicu. Pogledaj ovo, vat. Dino piše poruke. Dođi večeras. Jo, ajmo si na sebu. Ja, eno kući ti tata, eno mi! Povo Vučjak. Vučko! Snimao sam je. A ne mogu da podrigujem. Šta mi je danas? Pogledaj ih, mama. Da je Mare sad ovde sa mnom. Gle, Vučjak. Zak! Koliko je to 500 evra? Zak? Šta te fokusiram, Zak? Dođi vam, djelaj. Pejte me! Aj, meni, ja ne umem da ću se... Ne, gledaj ispod... Ma ne mogu da dođe zbog njega. A vidim da je ono bezobrazno. Nije bezobrazno, nego onaj glup. Dođe. Ljudi, evo stižemo kod Ive, kao što sam malo pre rekao, kući. Nisam stigao da snimim malo i put u povratku zbog toga što smo ja i Iva igrali PUBG Mobile tokom celog puta, tako da osvojili smo chicken. Ali nismo uspeli da snimimo, malo usput, ali nema veze. Evo sad smo stigli ovde u njen kraj, idemo kod nje. Idemo da isplatimo prvo kredit. A da, idemo prvo da uplatimo kredit na telefon i onda idemo gore. I tako. Eto, to je to, samo sam htio da vam se javim da vidite zašto niste videli, zašto odmah ide ova sledeća scena, zato što to je kod vas sekunda, kod mene je to prošlo dosta vremena.
u vlogu, tako da eto, to je to otprilike. I ljudi, evo nas, uplatili smo kredit. Bili smo ovde do ovog drugstora gde radi automat za dopunu i uplatili smo kredit i evo sad idemo nazad gore kod Ive u stan da se malo tu zezamo, neka žurkica, će bude žurkica. Će bude žurkica. Ja, i tako. Ja ću da pražu. Oća. Ivo, što ti ne izimitiraš moj intro? Da? Da izimitiraš moj intro. Aha. Ili outro? Ne, nemoj outro, outro ćemo gore, možeš. Šta, pozdrav se ljudi, to? Aha. Ajde. I pozdrav se ljudi, Đorđe ovde i ljudi, dobrodošli u novi video. I ljudi, samo da znate, danas pravimo vlog do Niške banje. I to ti je to šta? Da, ti je to, pa šta hoćeš ti to pričaš kada stavljaš ovo? Pa dobro, dobro, dobro. Viš najverniji pratit šta znam. Sviđa mi se. Dobro je ovo bilo izimitirano. Skoro si me skinula. Da? Šifru, ček da kucam šifru. Nemoj da snimaš. Daj da snimim šifru. A nisam kucao šifru. Ne, vezaj. Da vide svi moji fanovi, bravo. Bravo fanovi, a deca od 5 godine, bravo, hejtuj. Hejtuj, ajde. Uvijek, nemamo osvjetljenje. Alo, ovaj telefon, brate, snima. Ko je Bog? VTF, trojka. Dvojka. Dvojčica, devojčica, bra. Kao begi ulazimo. Ubaaa. Kusti! Evo djete, kisu djeća! Sve i domaći, čeka! Begi, evo ga mjukalo. Iva, to je on. Da, ti ga nisi mnogo dugo vidio. Nisam. Kako je, kad je bio bebo u lice? Pa on je isti boka. Isti boka, uvijek koliko je dugulja. Dođi. Ajde. Dobro, pusti ga. Volim te. Čekaj, to perem ruke, pa onda. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog vloga, ja sam gledao da vam prikažem što više toga što se tiče ovog izleta u Nišku banju i što se tiče ovog dela kad sam došao i sretio do Ive. Ja se sada vraćam kući nazad, krećem odavde, proveo sam dosta dugo vremena ovde, igrali smo se i sa mačkom i slušali smo muziku, televiziju, igrali Whisper Challenge, svašta nešto. Evo, ona će već da ide. Vidi ga. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom vlogu. Ja sam. Evo, li. Pa ne valja! Odlično je! Odlično je! Ivan mu uzme glavu i od zemlju. Nije tačno. I ja se nadam da ste vi uživali u ovom vlogu. Ako jeste, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal. A mi se vidimo u nekom od sledećih klipova. Obavezno ostavite like, share i subscribe. E, jebi ga. A mi se vidimo u nekom od sledećih videa i do tada imate... Veliki, veliki pozdrav. Što se smije? Pogledaj, veliki, veliki pozdrav.